U Srbiji raste broj razvoda. Na godišnjem nivou u Srbiji se razvede oko 10.000 brakova. Zašto je to tako i kako kroz razvod, reći će nam advokat Snežana Dunđić. Dobar dan, dobrodošli u podcast, mislim da je važno. Dobar dan. Snežana, mnogo nam je važno što ste ovde, baš zbog ove statistike. Šta vi kažete na ove brojke? Pa ja mislim da su se prosto i društvene prilike promenile, da se život svih nas promenio, da stvari koje su nekada bile vrlo bitne, koje su bili neki društveni postulati, to više nije tako. Ljudi su u mnogo većoj meri, pogotovo žene, financijski samostalne i samim tim nisu u obavezi da prihvataju bilo kakve kompromise koji njima ne odgovaraju. I to je sasvim u redu. Da li više razvoda ima među starijom ili mlađom populacijom? Pa pravo da vam kažem, skoro me neko pitao to pitanje i vrlo iznenađujuće da je veliki broj razvoda koji su trajali 20 godina i više. To jest brakova koji su trajali 20 godina i više. Opet iz razloga nekog drugačijeg života, nekog modernog doba, nekih drugačijih vrednosti, verovatno. Vrednosti, da. Tako je. Da. A šta se desi posle 20 godina braka? Da li se zapravo sve vreme dešavalo i to nešto dovelo do tog konačnog trenutka kada se ljudi odluče na razvod, ili se zapravo posle 20 godina ipak nešto desi što razdvoji taj par? Da vam kažem, mislim da ljudi zaborave tokom vremena ko je gde bio na početku. Pogotovo govorim znači o brakovima koji su trajali dugo godina. Nažalost, to u velikoj većini slučajeva bude zaboravnost na strani muškaraca. A na strani žena, mislim da nakon toliko godina žene se razvedu. Možda ne mogu da trpe više. Tako je. Tako je u onim brakovima gde je bilo nekog psihičkog, fizičkog nasilja, kada deca odrastu i kada one smatraju da ne moraju više da trpe. Da, i već su u tim godinama dovoljno izrele i samostalne da to ipak mogu sebi da priušte, ako se uopšte tako može reći. Pre 20-30 godina žena koja se razvede bila je raspuštenica, imala je jedan vrlo specifičan tretman u društvu. Da li se danas žene boje takvih reči i takvog pogleda na njih? Ne, mislim da je to prošlo vreme, da ne bih rekla da je to pitanje koje se uopšte postavlja. U današnje vreme jedino pitanje koje se postavlja jesu financije. Tako je, kako organizovati život posle toga. Individualne su okolnosti, da li su vam deca mala, da li su velika, da li ste bili podrška suprugu koji je razvijao poslove, radio, ili je bilo obrnuto. Ali mislim da je taj finansijski moment danas mnogo, mnogo, mnogo važniji. Zbog čega se naši sugrađani, uopšte naši ljudi, najčešće razvode? Je li postoji neki kliše? Mislim da brakovi koje su imali naši roditelji, razlozi zbog kojih su ostajali u braku naši roditelji, sada već retko postoje. Prosto taj stil života je uslovio da je taj financijski moment, pa moram reći, odlučujući, ali ne i jedini. Tu su naravno i određene karakterne crte. Znači, kao što i sami znate, nasilja je jako mnogo.
jako mnogo. I možda bi čak mogla i da kažem da su razlozi postojanja psihičkog i fizičkog nasilja razlozi broj jedan. A tek onda te neke financijske, financijski neki razlozi, a treće neki emotivni razlozi. Surovo i to. Jeste. Veoma, da. I tužna slika možda našeg društva. Čula sam da je najmanji razvoda na jugu Srbije. Zbog čega je to tako? Ne znam, možda zbog još uvek tradicionalne vrednosti su dole veće, tvrđe. Beograd kao veliki grad nosi neke svoje i lepote i surovosti, ali dobro, mislim, kako da vam kažem, živi smo ljudi, moramo da se prilagodimo vremenu. Da. Zaključujem da sve vreme dok ste govorili, ipak malo više stajete u odbranu žena, što je po svemu što ste sad rekli vrlo spontano i normalno došlo od vas kao od advokata. Jel postoji način da se žena osnaži u društvu? Mi stalno vidimo neke pokušaje da to tako bude, ali s obzirom na to da toliko ima femicida u našem društvu, ja zaključujem da mi ili nešto ne radimo dobro ili nešto ne radimo uopšte. Evo ovako ću vam reći. Naravno da to ne mogu da generalizujem. Mm-hmm. Znači, ima žena i ovakvih i onakvih, i muškaraca i ovakvih i onakvih. Loših, dobrih, finih, nefinih. Ali mislim da generalno žena jeste slabi pol. Mislim da generalno žena se u toj zajednici više daje, više troši, manje sebe štedi, i daje sve svoje kapacitete, i vremenske, i emotivne, i financijske, u tu zajednicu, pogotovo ako tu postoje i neka deca. I mislim da je u velikoj većini slučajeva to tako. I mislim da žene u mnogo manjoj meri imaju zadršku, iskalkulisanost takvoj vrsti zajednice života. Ima i drugačijih razloga i drugačijih, ali ovo govorim o većini. Prvo, ja mislim da to načelo pravičnosti u takvim sudskim postupcima nije ispoštovano. Nije ispoštovano, kako da vam kažem, mislim da naše društvo mora da da podršku ženi koja ostaje nakon razvoda sa jednim, dvoje, troje maloletne dece, mora im dati vetar u leđa. Znate, ne možete u sudskom postupku dođe vam taj neki njen partner ili bivši suprug i kaže: ja nemam više, ja mogu da plaćam toliko i toliko, a to što on kaže da može da plaća, potpuno je jasno da dete od toga ne može da plaća dva obroka tokom dana. Što opet znači da žena je ta koja mora da se snalazi na razni način. Tako je. Znači, žene ili ih pomaže bazična porodica, ili rade dva posla, ili, kako da vam kažem, pokušavaju tim sudskim postupcima da ostvare neku taj svoj zahtev za većom participacijom partnera u izdržavanju dece. I koliko ja vidim, to nikako nije lako. A sudska praksa u tom delu, bez obzira što mislim da i nije ujednačena, mada se oni vode određenim svojim parametrima, ali nije nije dosledna. Znate, ukoliko se sudije vode u postupcima za razvod i kod odlučivanja o participaciju izdržavanja dece, roditelja koji sa njima ne živi, obično se vode koliko je naknada koja se daje hraniteljskim porodicama na mesečnom nivou. I to je, koliko znam, nešto oko 40.000 dinara.
potpuno je sumanuto da vi smatrate prihvatljivim da obavezujete oca, recimo, dece koji je zdrav, prav, radno sposoban da plaća, ne znam, 20.000 dinara za kao svoju obavezu participacije i izdržavanja. Da. Mi svi znamo šta znači 20.000 dinara, a koje su realne potrebe maloletne dece. Tako je. Naročito u periodu kad deca rastu. Kad im non-stop morate kupovati garderobu za broj veća. To je za mene apsolutno neprihvatljivo. I žene moraju da se pomire sa tim. Pa to je najteže u stvari. I kako da se pomirimo sa tim? Jednostavno morate. Jednostavno nemate drugačiji mehanizam. Nemate sistem koji vas podržava u tome. Nemate kao recimo u inostranstvu, pa ne znam, ukoliko vam vaš suprug nije platežno sposoban, opština će participirati u tome da vi imate neke prihvatljive mesečne prihode koji će pokrivati elementarne potrebe vas i vaše dece. Toga nema. Da. I još jedna stvar koja mene jako nervira, moram da kažem, u svim tim muško-ženskim odnosima, naročito kad dođe do momenta da se to, da se podvuče crta i da se eventualno dele neke stvari, je to što u našem tradicionalnom društvu žena je i domaćica, što znači kuva, čisti, pere, pegla, leči i sve moguće je na njoj u kući. Samim tim, ona nema dovoljno vremena ni da napreduje u karijeri, da samim tim možda i učestvuje finansijski u sticanju te neke imovine koje će na kraju da se deli tako neravnopravno. Jer nikad niko nije uzeo u obzir da je ona ostavila vreme, energiju, novac možda u taj zajednički život. To vreme koje ona daje i svoju energiju koja daje u tu kuću gde se na kraju iz nje izdvaja, to niko ne računa. Ovdje je na našim podnevljima žena koja nosi sav teret. U tom delu se potpuno slažem sa vama. To je zaista tako. Opet vam kažem, sudska praksa mora da zauzme drugačiji stav. Lično ja sam imala jako puno klijentkinja. Mislim, ne bih voljela da ovo sada zvuči feministički. Uopšte znači, mi nije namera. Imate i drugačijih, ali nažalost u velikoj većini slučajeva stanje takvo. Baš ovo koje ste vi opisali. Imate žene koje, uprkos svemu tome da je glavni teret kuće, dece na njima, su poslovno vrlo uspešne. Nekada se i ja stvarno zapitam. Odakle ta snaga, da. Kako? Odakle u 24 časa tokom dana, kako postignete sve to? Jeste. Nesebično se daju i suprugu i tome da mu omoguće slobodno vreme, da on može da se posveti poslu i onda na kraju dolazimo do toga da pravimo matematiku za slučaj razvoda, da pravimo matematiku koliko je kog participirao, čija je plata bila veća, znate, mislim da je takav način pravljenja matematike nepravičan. Upravo zato sam to i pomenula. Jer... Jeste. I vi u svakom postupku koji vodite, to jest ja ističem takve tvrdnje, dajem dokaze, pružam dokaze za to. Ali, nažalost, dolazimo opet do onoga što sam rekla. Sudovi nekako, valjda im je najlakše da se vode nekom sudskom praksom. Onda gledaju kako su odlučivali drugostepeni sudovi. Nijedan sudija ne želi da ima ukinutu presudu. Svako želi da je njegova presuda potvrđena. I onda je mnogo lakše da se drži neke ustaljene prakse drugostepenog ili trećestepenog suda. Na svu sreću nisu svi takvi, nisu sve sudije takve i nemaju takav način razmišljenja, ali Boga mi u većini da. I zaključujem iz ovog razgovora da nas nekako sve upućuje na to da je ženi ipak teže u procesu razvoda i nakon razvoda. Što zbog toga da deca ostaju uglavnom sa majkom, da su alimentacije prilično niske i ne isplaćuju se redovno. Kako to vama izgleda iz pozicije advokata?
imajući u vidu da ja zastupam i muškarce i žene tokom razvoda braka. Ja mislim pre svega na praktični deo, ne u emotivnom smislu kome je teže. Razumem vas. Mm-hmm. Mislim da je teže ipak ženama. Ženama koje ostaju sa decom, treba organizovati život ne samo financijski, već naprosto ta žena da li će nakon tog razvoda tek ulaziti u neki poslovni ambijent ili će nastaviti bavljanje određenim poslom kojim se bavila do tada, ali to bude vrlo, vrlo otežano imajući u vidu da vi morate da obezbedite i financijsku podršku, da angažujete dodatne ljude koji će vam pomoći u organizaciji života sa decom. Ne znam što da vam kažem. Imajući u vidu da vidim i jednu i drugu stranu. Opet, ne možete da generalizujete. Da. Ne možete da generalizujete, ali se slažem da mislim da je ipak, pošto u većini slučajeva ženama pripadne samostalno vršenje roditeljskog prava, da je njima teže. Da. Često čujemo od ljudi da kažu bolje dobar razvod nego loš brak. Šta bi to bio dobar razvod? Dobar razvod je ukoliko se raziđete sporazumno. Ukoliko se dogovorite o daljem načinu funkcionisanja, vršenja roditeljskog prava, participiranju u troškovima života dece, i u nekoj fair podeli imovine. Koliko je to čest slučaj? Nije čest, nažalost nije čest. Ima ljudi koji, pogotovo muškaraca, koji tokom razvoda se ponašaju džentlmenski, ali ima i onih koji nakon nekih dugih godina braka zaborave naprosto koja je bila uloga tog nekog partnera u tom nekom današnjem blagostanju financijskom i financijskom uspehu. Nažalost, mislim da je mnogo, mnogo, mnogo veći broj takvih. Znate, nekako ljudi zaborave na lojalnost, zaborave na neku ljudskost. I na kraju u se sve tom svodi nekom periodu, tako je. Na to da se dobro podeli imovina. Pa evo, ja ću vam reći sudska praksa kako funkcioniš. Molim vas, to nam je najvažnije. Ukoliko ne mogu da se sporazumeju bračni partneri ili vanbračni partneri u momentu kada prestaje njihova zajednica života, sud će utvrditi koja je bila participacija u stvaranju te imovine svakoga od partnera. Ali kako da vam kažem, i to to je ima jako svoje teško manjkavosti. Da, baš sam to želela da nam objasnite. Ako stečena imovina, recimo jedna nekretnina u kojoj žive partneri, se uvek vodi na jednu osobu, mislim da ne postoji zajedničko vlasništvo, Ima, ali i ne mora ali da bude. Uglavnom je to prepisano na muškarca, kao glavu porodice kod nas je još uvek tako. I šta se dešava ako u brakorazvodnoj parnici taj muškarac koji je vlasnik stana, a imovina je u zajedničkom vlasništvu praktično jer je tako sticana, kaže da je to apsolutno njegovo vlasništvo. Kako drugi supružnik dokazuje da je učestvovao u sticanju? Nažalost, to se tako često dešava. Zato vas je bilo. Da. E pa vidite ovako. Sudska praksa, moram reći da nije ujednačena. Moram reći, nailazila sam na sudske presude po sudovima van Beograda, koji čini mi se da su prilično rigidniji prema ženama, gde sam čak imala, slikovit primjer. Imala sam i prvostepenu i drugostepenu presudu. Žena je živela sa suprugom nevenčano, ali su bili u zajednici života koja je bila ekonomska zajednica života. Stvorili su firmu, pošli su od nule nakon 22 godine života. Njemu se učinilo da je ponovo mlad. Tada su se desile neke životne situacije koje su vrlo česte danas, jel?
on je zaboravio apsolutno na ovaj, to koliki je doprinos njegove partnerke bio u svemu tome. Stvorili su firmu koja je vrlo velike vrednosti. Supruga je čak i radila, ovaj, ostavila svoj posao u jednoj, ajde sad ne mogu da kažem, ali jednoj ovaj, jednoj vrlo dobrostojećoj firmi, jeste. Siguran posao. Jeste, da. Bravo. I ovaj, počela je da gradi ovaj, sa njim tu financijsku i poslovnu imperiju. I posle 22 godine sud donosi odluku da ona ne može da participira ni na koji način u uvećanju imovine te firme i da njoj ne pripada ništa. Kako je to moguće? Nažalost, to je potvrdio i drugostepeni sud. Pa pravo da vam kažem, ovaj, u momentu kada sam ja ovaj, dobila takvu presudu, ja sam se ovaj, zapitala da li je to moguće i iz kog razloga sud dolazi do takvog zaključka. Pa koji je razlog? Jednostavno smatraju da ovaj, u tom poslovnom smislu ona, njen doprinos je nula. To je bila procena postupajućeg sudije. Iz kog razloga naprosto smatraju da njenog doprinosa tu nema. Ima li tu nekih veštaka, ima li nekih svedoka koji mogu da posvedoče tome zapravo šta je ta osoba radila, koliko je doprinela, koliko je bila angažovana? Ako mogu da se vratim korak nazad. Nažalost, postoji ovaj, određena sudska praksa Vrhovnog kasacionog suda kojom je utvrđeno da ukoliko se privredno društvo, odnosno firma, popularno rečeno, vodi na ime jednog bračnog partnera koji je označen u APR-u kao njen osnivač, takav osnivački udeo, odnosno vlasništvo u firmi, ne može da se deli tokom razvoda. Mm-hmm. Ja smatram da je to apsolutno neprihvatljivo, smatram da je nezakonito i smatram da nije pravično. Kako da vam kažem, ukoliko vi možete da imate akcije koje mogu biti zajednička svojina, ukoliko možete da imate, ukoliko u stvari možete da delite vlasništvo, ne znam, na nekretninama, na pokretnim stvarima, iz kog razloga ne biste mogli da delite učešće u poslovanju, odnosno ovaj, da delite osnivačku strukturu, da. Ukoliko ste ovaj, učestvovali u njenom razvijanju, u njenom podizanju. Međutim, postoji stav Vrhovnog kasacionog suda da ovaj, se to ne može činiti i koliko vidimo ovaj, veliki broj sudija naprosto se drži te sudske mm-hmm. prakse. Ukoliko traži, istaknete takav zahtev, oni će vam odbiti takav zahtev, pozvaće se naprosto na takvu ovaj, sudsku praksu. Ja smatram ovaj, da je život neka tekuća stvar, mm-hmm. da ovaj, se određene okolnosti u životu menjaju, da se život razvija, da jednostavno morate da prilagođavate nekom drugačijem životnom okruženju i zakone i primenu zakona. I koliko je taj naš zakon star? Ja pravo da vam kažem sada, ne znam kad se poslednji put menjao, mislim da se dugo ovaj, nije menjao. Ovaj, ali, kako da vam kažem, vrlo često vi imate zakon koji je vrlo jasan, ali se on tumači na neke tako ovaj, potpuno... Možemo reći da se tumači proizvoljno? Ne mogu da kažem da se tumači proizvoljno, ali ovaj... svako taj zakon tumači shodno određenom činjeničnom sklopu na koji ga primenjuje. E sada, prosto, kako vam kažem, sudija sudi po svom nekom slobodnom sudijskom uverenju, u skladu sa svojim znanjem i svojom savešću. Ta primjena tih zakonskih normi vrlo često se tako iskrivljeno ovaj, tumači, ali moram reći uslovno rečeno iskrivljeno se tumači iz razloga zato što
sudija na osnovu svog slobodnog sudijskog uverenja, kako da vam kažem, na njemu je kome će pokloniti veru. A koliko je tu važna vaša uloga kao advokata? Naravno da je bitna pre svega u smislu pojašnjenja određenih navoda parničnih stranaka. Usmeravanja navoda parničnih stranaka. Usmeravanje navoda svedoka. Pravna podrška u smislu dostavljanja dokaza, predlaganja dokaznih predloga kojima vi podržavate svoje navode koje ističete tokom postupka, bilo da ste na strani tuženog, bilo da ste na strani tužioca. Zato što mi, laici, obično mislimo dobar advokat, pola završenog posla. Je to mit? Ne možete generalizovati. Mm-hmm. Ne možete generalizovati. Zavisi naravno i od toga kakva vam je stranka, koliko je spremna, pod znacima navoda, da vas sluša, da sluša vaše savete, da se ponaša na način kako je vi savetujete. Mm-hmm. Ima različitih ljudi. Ima vrlo veliki broj ljudi kada uđe u sudnicu, naprosto uhvati ih nalet da moraju da pričaju. I u tim situacijama vrlo često se desi da kažu mnoge stvari koje nisu njima, ne idu u prilog, tako je. Ali svakako da dobar advokat, koga klijent sluša, pa ajde, mogu uslovno da kažem da je to pola završenog posla. Ipak ohrabrujuće. Da li su česta pojava predbračni ugovori u Srbiji? I da li nas štite zaista kako mi mislimo da oni to rade? Šta uopšte može da se predvidi tim jednim ugovorom? Američki filmovi, nažalost, mnogo iskrivljuju očekivanja naših klijenata. I onda dođu kao, pa kako, ne znam, video sam tamo to i to. Predbračnim ugovorom vi možete da definišete kako ćete raspodeliti imovinu za slučaj razvoda. Znači, vi definišete tim ugovorom šta je vaša posebna imovina. Je li tako? Ali, dolazimo do situacije šta za slučaj smrti. Je li to ulazi u predbračni ugovor? Hoću da vam kažem. Mm-hmm. Po meni, bilo koja odredba te vrste je ništava. Zato što vi ne možete, vi možete, znači postoje određeni instrumenti zakonski kojima možete raspolagati bilo za života svojom imovinom, bilo za slučaj smrti. Znači, možete zaključiti testament, možete zaključiti, ne znam, ugovor o doživotnom izdržavanju, možete raspolagati za života time što ćete preneti određenim pravnim poslom na partnera, bilo pokretnu, bilo nepokretnu imovinu. Ali samim bračnim ugovorom možete podeliti vašu imovinu u smislu da svako od bračnih drugova zna tačno, nesumnjivo šta je njegova posebna imovina. I to je to. Znači ništa više od toga? Ne, ništa više. A inače, imovina sa kojom smo stupili u bračnu zajednicu ne ulazi u to deljenje koje se može desiti kasnije, jel? Ne ulazi pod uslovom da drugi bračni partner nema bilo kakvo ulaganja u vezi sa tom nekom imovinom koju je jedan bračni partner uneo. Vrlo često ćete videti da bez obzira što je jedan bračni partner, bio vlasnik stana u kome sada bračni partneri žive, da nakon toga nastaje sudski postupak, jer je drugi bračni partner ulagao
i sada tvrdi ističe zahtev ili da ima određeni idealni deo u vlasništvu zato što je uložio, ne znam, veći novac ili traži naknadu štete. Kako da vam kažem, ja uvek kažem papir glavu čuva i bez obzira na sve, bez obzira na činjenicu što je to emotivna veza, ipak je lepo imati bilo kakav papir. Čuvajte račune, možda će vam sutra trebati, trebalo bi da se zna koliko je ko uložio, jer za, ne daj Bože, sutra da se ta zajednica da prestaje, vrlo će teško biti utvrditi ko je koliko uložio i da li je iko... Ili uopšte moguće utvrditi? Naravno da jest. Kako? Naravno da jest. Imate račune. Ne, ali ako nemamo račune? Ja dođem i kažem, ja sam ovde uložila, menjala sam parket, stolariju. Kako se to utvrđuje? Morat ćete da imate svedoke. Znači, onda ćete to dokazivati svedocima. A onda ćete dokazivati to da li ste bili vi platežno sposobni, odakle vam novac za takvo ulaganje. Znači, sve će to biti pitanje za sud i deo dokazivanja. Znači, ako su tu bila velika ulaganja, znači ili imate neku štednju ili ste imali velika mesečna primanja, morat ćete da dokazujete. Da. I pri tome takvi postupci obično dugo traju, mučni su, kako da vam kažem, ja najveći broj svojih predmeta za podelu imovine, gde nemoguće naravno napraviti bilo kakav dogovor. To su postupci koji traju koliko i po 10 godina i više. A vi za to vreme ne možete da ostvarujete pravo nad svojom nekretninom, je li tako? Opet vam kažem, sve zavisi, sve individualno. Recimo, postoji mogućnost ukoliko, na primjer, majka ostane sa maloletnom decom tokom razvoda, nakon razvoda, postoji mogućnost da traži primjenu instituta habitacija. To znači da ona ostane u stanu u kome je živela sa ocem svoje dece do njihove navršene 18. godine, čak i za slučaj da ona nije vlasnik stana, već da je vlasnik stana otac dece. Znači, to je opcija. Ukoliko žena živi sa suprugom u stanu koji je opet, ne znam, njegovo vlasništvo, ima državinu na stanu, u tom slučaju ne može niko nasilno da je izbaci odatle. Znači, morao bi da se inicira sudski postupak za iseljenje. I ti postupci mogu trajati par godina. Znači, ja uvek... A zašto nam toliko traju parnice? Obično, samo jednu stvar, možda će biti interesantna. Nemojte da napuštate stan u kome ste zajednički živeli tek tako. Ukoliko postoji nasilje, postoje drugi mehanizmi kako ćete sebe zaštititi. Prijavite svako nasilje policiji. Podnesite tužbu za zaštitu od nasilja. Imate varijacija i varijacija i varijacija na temu, ali dobro, ja ću pokušati da odgovorim. Da, ljudi iz običnog života koji nisu upoznati u pravo i u zakone, mislimo da sve to jako teško ide i znamo da, recimo, zadržavanje nasilnika koga smo prijavili traje 48 sati. Tamo negde kasnije dođe do zabrane prilaska, ali u međuvremenu se može desiti svašta. I taj strah nas vrlo određuje u tom momentu kada treba da donesemo odluku oko toga šta ćemo da uradimo. Da li ćemo da pobegnemo iz tog stana ili ćemo da stisnemo zube pa šta nam bude? Opet vam kažem, i to je vrlo individualno. Imate, pošto
najčešće su žene žrtve nasilja. Imate žena koja je, ne postoji nikakav način da ih zadržite, da ostanu u tom stanu. Iako im pružite svu pravnu zaštitu, uplašene su, sve stvar toga i šta su trpele i kakav vid da, nasilja su logično. Trpele pre toga. Da. Dok imate žena koje ne može ih ništa izbaciti, naprosto su čvrste, odlučne u tome da istraju u zaštiti svog prava. I time je advokatu mnogo lakše. Da. U ovom prvom slučaju, kada imate ženu koja je preplašena, koja je prošla svakakve oblike nasilja, to nije lako. Znate, vi morate onda da je budete i psiholog, i podrška, i sestra, brat, i advokat, i sve. Da. Ali pitala sam vas malo pre, zašto nam parnice tako dugo traju? Zašto idu godinama daleko i ne završavaju se? Ročišta budu sad pa za godinu dana ili sad pa za 6-7 meseci. Šta je sporno? Pa ja ne mogu da budem nepoštena. Da pripišem krivicu postupajućim sudijama. Ono koliko sam ja upoznata jeste da su sudije zaista prebukirane velikim brojem predmeta u kojima postupaju. Nije normalno očekivati da sudija ima nekoliko stotina predmeta, da svaki poznaje do detalja, da se svakome posveti sa dužnom pažnjom. To nije realno. To nije realno naprosto. Ja mislim da je to stvar do sistema, do organizacije sudova. Pogotovo pošto i fluktuacija u sudovima velika, sudije se pomeraju, ne znam, ili iz porodičnih odeljenja u parnicu, van parnicu, pa onda dođe novi sudija koji je nov u toj materiji, njemu treba vremena da se prilagodi svemu tome. Sistem. Sistem mora da bude redefinisan. Sudijama mislim da je realno dati mnogo manji broj predmeta u kojima postupaju. Da sudije koje postupaju u određenom pravnom segmentu, bilo da je to parnica, bilo da je to privreda, bilo da je to, ne znam, porodično pravo ili bilo šta drugo, oni stvarno moraju da budu edukovani i pripremljeni za rešavanje najkomplikovanijih predmeta u toj oblasti. Čini mi se da nekako i ne stignu da se adaptiraju na određenu pravnu oblast, oni prelaze u drugu pravnu oblast. Ali opet, ja kažem, sve individualno. Imate sudije koje su zaista maestralne, koje vrlo lagano postupaju u predmetima, lagano rešavaju jednu po jednu stavku koja je predmet tog postupka. Da, ali to je individualno, kako ste individualno, već rekli. Individualno, zaista individualno. Da. Porodični zakon je izjednačio bračnu i vanbračnu zajednicu. Jer to praktično zaista jeste jednako ili pa postoje neke razlike? Pa znate šta, za slučaj prestanka zajednice, bračne ili vanbračne zajednice, to je jednako. To je jednako u smislu, sem što kod vanbračne zajednice nemate postupak formalnog razvoda, tako je, koji se uvek sprovodi pred sudom, a za slučaj da postoje neka maloletna deca i u vanbračnoj i u bračnoj zajednici, znači postupak je isti, znači pitanje vršenja roditeljskog prava, izdržavanja,
za maloletnu decu i pitanje podele imovine koja je stečena tokom te zajednice života. To se deli na isti način jedino kao u bračnoj razlika, zajednici, jel? Isto, apsolutno sve isto. Znači, utvrđujete ko je koliko participirao u stvaranju te imovine koja je stvorena tokom zajednice života, znači da. Braka ili van braka. I to je to. Jedina razlika jeste, znači, za slučaj smrti, vanbračni partner nije zakonski naslednik. Dakle, kad se desi smrt jednog od vanbračnih partnera, imovina pripadne prvom srodniku, verovatno, a ne vanbračnoj supruzi. I tu se ništa ne može, jel? Ili imate opciju da vanbračna supruga traži izdvajanja iz zajedničke imovine, znači dela imovine koji je stvoren njenim doprinosom. Znači, traži da se izdvoji određeni deo imovine koji će se smatrati njenom posebnom imovinom, a preostala imovina koja je imovina preminulog partnera će biti podeljena u skladu sa zakonskim naslednim redom ili za slučaj da je postojao testament ili ugovor o doživotnom izdržavanju. Vrlo često vanbračni partneri obezbeđuju svog drugog partnera zaključenjem ugovora o doživotnom izdržavanju kako bi obezbedili mirnu starost drugom vanbračnom partneru i kako ne bi bio uzurpiran na bilo koji način od njega. Da, ali ukoliko se desi iznenadna smrt, to već može biti problem. Šta se dešava kada premine jedan od supružnika koji pored dece u tom braku i supruge ima i vanbračno dete ili dete iz nekog prethodnog braka? Kako se tu deli imovina? Bez obzira da li su deca bračna ili vanbračna, oni su zakonski naslednici i nasleđuju, znači, u jednakim delovima, tako da tu ne postoji. A u slučaju kada su oba supružnika učestvovala u sticanju imovine, i tu imovinu treba podeliti i na decu iz tog braka, i na suprugu, i na dete iz neke druge zajednice. Kako onda tu? Dolazimo do situacije koju sam malo prepomenula. Tada supruga može tražiti izdvajanje svog dela kao posebne imovine, a ono što ne predstavlja njenu posebnu imovinu nakon takvog razdvajanja će biti predmet ostavinske mase. Da li treba registrovati vanbračnu zajednicu ili to nije neophodno? Da vam kažem što ja ne vidim, ne znam šta podrazumevate, prvo da vidim da li sam ja vas dobro razumela, šta znači registrovati vanbračnu? Otići kod notara i povesti dva svedoka i reći mi smo u vanbračnoj zajednici. Mislim da čujem da parovi to rade. Mislim da je to jedino razlog ta penzija. A u ostalim segmentima, kako bih rekla, jedino ukoliko želite da dokazujete koliko je određena vanbračna zajednica trajala, pa u slučaju podele imovine, da smo faktički sticali od tog momenta i od tog momenta svako ima pravo da potražuje svoj deo i participaciju, da bi učinili nesumnjivim kada je ta vanbračna zajednica nastala. Šta biste savjetovali mladim bračnim parovima da kada vas pitaju za iskreno mišljenje, da li da uđemo u bračnu zajednicu ili da ostanemo u vanbračnoj? Mislim, mora da postoji neki tas na vagi koji tu ide u jednu stranu pre nego u onu drugu. Znate, ja onda bi morala da govorim ili kao advokat. Kao advokat, da. Ili kao osoba. Zato što bi moji odgovori bi bili tu potpuno različiti. Ali evo, ako me pitate da vam odgovorim kao advokat, papir glavu čuva. Da, to ste više puta pomenuli tokom našeg razgovora. Tako je. Znači, šta je sporno staviti na papir? Šta je sporno sačuvati papir? Životne okolnosti se promene, nikad ne znate šta nosi dan, šta nosi noć. Ljudi
nakon određenog vremena dobiju amneziju, nestane ta neka lojalnost, nestane to neko poštenje, poštovanje. Bez obzira koliko će vam se to u datom momentu učiniti nemogućim i neprihvatljivim, verujte, to je jedna vrlo, vrlo korisna stvar. Sad, pošto smo pomenuli prednosti tog papira koji glavu čuva, kako ste rekli, u ovim situacijama kada može doći do razlaza i ljudi, interesovanja, da li biste savjetovali mladima pre nego što odu kod matičara da ipak posete advokata? To mi tako surovo zvuči. Ali moram real priznati čak i kao advokat. Ali svakako bih savjetovala da imaju neka znanja o tome šta se dešava kad stvari više ne budu tako ružičaste. Da li možda kada mislim da je to vrlo pametno. Da li možda kada nam matičar čita Duška Radovića na venčanju, možda i to treba da pomene? Ne mislim. Ne mislite? Ne. Zbog idilične atmosfere ili? Mislim da to baš nije moment za to, zaista. Ali to nam niko ne govori, Snežano. Kako da vam kažem, lepota je, između ostalog, i u tome što mnoge stvari ne znate. Ne znam da li bi sve te lepote bilo da znate sve to što ćete možda saznati nakon 10-20 godina. Možda je lepše da bar u tom momentu budete u neznanju. Iako taj zajednički život je pun nasilja, pun stresa, pun nekog lošeg života, to mora biti odluka svakoga od nas. Lepo i istinito. Mnogo hvala, Snežana, što ste nam preneli vaše iskustva, što ste nas možda malo i upozorili na neke stvari koje ne vidimo kad su ti leptirići u nama, kad život i ljubav i bračno-vanbračna zajednica tek počinju. Ne da bismo nešto možda slutili sebi neki loš ishod, nego iz prostog razloga da se sačuvamo na neki način koliko je to moguće. A opet, s druge strane, pomenuli ste i da je lepo ići tim neotkrivenim stazama, pa otkrivati i dobre i loše strane. Tako je. Mnogo hvala još jednom. Hvala vam. Bio ovo podcast, mislim da je važno. Govorili smo o braku, razvodu i o svim pratećim situacijama koje idu uz to. Sa nama je bila Snežana Dunjić, advokat. Ja joj se zahvaljujem što je podelila svoje iskustvo sa vama i sa mnom.